Kreni. Svako ko podržava heroje Košara, Paštrika, Vukovara, Knina, ko ne zaboravlja našu poginulu bratiju koja je ginula naše oči, neka dođe tu pred Skupštinu da pokaže da zaista podržava heroje, da nisu lažni patriote rodoljubi koji samo lajkuju po Facebookovima i po YouTubeu, kojim je zaista stalo do onih koji su najviše žrtvovali zarad slobode ovog naroda i ove dece. Pomoz Bog, dragi gledoci, evo nalazimo se u kampu ratnih veterana i boraca otadžbinskih ratova 90. godina, koji se nalazi ispred predsjedništva i Skupštine Srbije. Ratni veterani već 143 dana protestuju i traže da ih srpska država na izuzet poštuje. Imaju svoje zahteve koje će nam sad saopštiti, a i jedna je bitna informacija stigla umeđu vremenu. Najzad Skupština Srbije po vanrednom postupku će da razmatra zakon koji će rešiti status ratnih veterana. Sad pitamo naše heroje, kakav je njihov komentar i šta očekuju od sutrašnjeg skupštinskog zasedanja? Moramo reći da smo najgrublje rečeno i najgnusnije slagani što se tiče predsjednika, ministra, sekretara. Ništa od naših zahteva nije prihvaćeno. Sve ono što je ključno, što bi trebalo da uđe u taj nacrt zakona, oni su nas samo zamajavali i ovih 143 dana su potvrda tog odnosa višegodišnjeg. Vlada je prihvatila taj predlog ministarstva, ministra Đorđevića, uz nekoliko tih parazitskih udruženja, predala je Skupštini i od sutra taj nacrt zakona će se naći u skupštinskoj proceduri. Ne znamo tačno kada će početi rasprava o njemu. Inače, mi ovom prilikom, iz naravno nezadovoljstva i tog maćehinskog odnosa, licemernog, moramo reći, predsjednik Vučić nas je direktno slagao, pozivamo subraću po oružju. Od sutra smo u 9 sati pre podne ispred platoa, to jest na platovu ispred Skupštine. Ostaćemo do daljnjeg, dok se naše pitanje ne reši. Ovoga puta nema nazad, zaista je došlo vreme da se ta pitanja reše, da se završi sa zamajavanjem i da ljudi konačno budu ispoštovani. Šta je konkretno, zbog čega ste najviše nezadovoljni, šta to u novom zakonu nema, a vi ste tražili? Ono što smo i ranije naglašavali, znači dve osnovne stvari, da se skine vreme sa klauzula za posttraumatskog stresnog sindroma. Tu je vlada delimično skinula klauzulu, promenila je da to važi do donošenja novog zakona, ko se razboleo da će mu se priznati, a ko se razboli sutradan posle donošenja novog zakona, njima se neće priznati. Nama je uopšte nejasna ta situacija zbog čega, kako se zove, je taka podela i zašto uopšte, ako je već dozvoljeno da svi ljudi koji su razbolili do danas, zašto ne mogu i oni koji se razbole sutra da dobiju status ratnog vojnog invalida po PTSP-u. Insistiramo na boračkom dodatku koji će biti neki vid nacionalnog priznanja, ne socijalne pomoći kako su oni predvideli u nacrtu zakona, jer po sadašnjem nacrtu zakona koji je ušao u Skupštinu, borac praktično treba da bude beskućnik da bi ostvario pravo na borački dodatak. Mi smatramo da borački dodatak treba bude vid nacionalnog priznanja i to svaki borac prima bez obzira da li je bogat, siromašan ili o čemu se radi. Nedostaje u zakonu naravno klauzula koja zabranjuje dezerterima obavljanje javnih funkcija. Po nama je neshvatljivo da bilo ko dozvoli nekome koji je jednom izdao državu i ostavio na cedilu da obavlja javne funkcije. Takav čovjek će pre ili kasnije ponovo staviti svoje interese ispred javnih interesa i državnih. Smatramo takvi ljudi ne bi smeli da imaju priliku da ponovo urade nešto slično što su radili tada. A šta je sa Vidovdanom da bude dan? Vidovdan, to nam je rečeno još u predsjedništvu kod predsjednika, da to obuhvata kako se zove drugi zakon, znači zakon o državnim praznicima i tako dalje. Znači on se ne tiče, neće biti implementiran u ovaj zakon. Taj zahtev ostaje. Za njega je rečeno da neće biti problem. Kad će on doći na red, znači da li će doći na red, to ćemo vidjeti. U svakom slučaju, znači protest traje, pokušat ćemo da izvršimo neki pritisak
na skupštinu da se ovaj taj zakon ili ne usvoji ovakav, ili da se naprave neki amandmani i neke izmene i dopune tog zakona, pa da zakon na kraju bude prihvatljiv shodno našim zahtevima. Kažete, Aleksandar Vučić vas je slagao, šta je konkretno obećao, a šta nije ispunjeno ovim zakonom? Pa, generalno obećao je što se tiče zahteva da sve ono što ne košta da će biti u suštini prihvaćeno, čak i za taj dan ratnih veterana koji im ne pokriva ovaj zakon, ali kao zahtev za ministarstvo boračko je rekao da on obećao ništa, a u suštini mi se ništa tamo nismo ni dogovorili, jer je obećanje bilo da nas zovne u roku od 7 dana. Da nastavimo pregovore. Da nastavimo pregovore, tako je, to je bilo 14. januara, pre desetak dana i malo više, zvao nas je njegov šef kabineta Ivica Kojić koji je rekao da predsjednik moli za još malo vremena, izvinjava se zbog njegovih obaveza i da ministarstva obrađuju naše zahteve. Mi smo, eto, da kažem, ostali na tom čekanju. Među vremenu oni su nas u stvari izigrali, slagali, zaobišli su sve to, poslali su na vladu, ministarstvo je poslalo na vladu, vlada je to predala skupštini i to je to što se tiče tog poštovanja i tog odnosa prema herojima. Samo vidimo to licemerstvo, vidimo laži, vidimo zamajavanje i prosipanje mrvica, ništa više. A ko sve može da se pridruži vašem skupu koji sutra počinje od 9 sati i na koji način mogu građani da vam pomognu? Prvenstveno na prvom mestu borci, veterani, ratni vojni invalidi, porodice poginulih boraca, svako onaj ko je dobronameran, udruženja dobronamerna koje podržavaju ove zahteve, ne ona koja su takođe radila do sada na štetu boračke populacije i koje podržavaju ovakav nakaradni nacrta zakona koja isisavaju budžet sa svojim ne znam kakvim projektima. Znači, ne, takvi izuzetno ljudi, oni koji podržavaju ove zahteve koji se tiču cele boračke populacije na prvom mestu i naravno građani dobronamerni kao i do sada koji su podržavali sve ovo. I na kraju, kako komentarišete da država Srbija ima 2 miliona evra da izdvoji za pomoć Albaniji zbog zemljotresa, a nikako nema pare da izdvoji za ratni veteran? Pa možemo reći da smo mi na tom sastanku jedinom 14. januara kada smo bili, između ostalog, te naše zahteve predložili predsjedniku da otvori kancelariju za najugroženije heroje, borce, kojih ima i previše, ali da otvori jednu kancelariju gde bi se zaista pomoglo baš tim najugroženijima. Evo, vidimo iz tog primjera davanja novca, moramo reći, neprijateljskoj Albaniji, koja je i onda bila u ratu neprijateljska, a i sada ne pokazuje neko baš prijateljstvo. 2 miliona evra, znači, pare se daju nekome tamo, ne znamo više ni kome, ne zašto, ni zbog čega, a naši heroji i borci dalje žive i iskapavaju kao socijalni slučajevi, nepoštovani, odbačeni, omraženi, zaboravljeni od sistema i nadležnih. Hvala. Ćemo sa našim crkvama i manastirima koje su porušene na Kosovu. Ćemo mi moliti Albance da oni nama daju da plati to. Između ostalog i to. Da. Da. Hvala. Hvala. Dragi gledaci, ovdje vidite sve naše heroje i stradalnike. Od Košara do svih ostalih ratišta na Kosovu i Metohiji koji su stradali. Možete doći ovde nekada ako osetite potrebu i da se pomolite Bogu za naše heroje. Ovo su inače šatori gde ratni veterani danima, evo 143 dana kojima leže, spavaju preko dana. Vidite kako je uredno i čisto uređen je inače kamp u strogim vojničkim pravilima. Znači, evo, dan veterana da bude Vidovdan, da se heroji naše poštuju za Vidovdan. Vidite kako je napravljeno, čak i za blato ako ima stazice od drveta. Tako da ovde u ovom parku, vidite, nema parče papira, znači bačeno, čisto da znate, da vam, ako vam neko kaže kako su veterani kao prljavi ili nešto tako, kako je to laž, pogledajte, sve je čisto, uredno,
veterani strogo po vojničkim pravilima su ovdje napravili svoj propisni park. Tu su i narod i ljudi i gle, niko tu prolaze, evo ljudi im prilaze, često dolaze obični ljudi, svakodnevno im prilaze, pričaju sa njima, možete vi slobodno da dođete, da s njima se, da ih upoznate, družite, da čujete njihove priče, zašto. Ponavljam, veterani ne traže za sebe neka dodatna prava koje, nego traže pre svega poštovanje, da budu poštovani za ono što su učinili i mislim da je to jako bitno, da i za buduće generacije da im se omoguće. Znači, a vlastima u Srbiji neke na znanje to što radili su. Zdravo. Kako ste? Evo, tu se došli. Na licu, na licu na mesto.